I pozdrav ljudi, evo nas u 39. epizodu Minecraft prežnjavanja. Danas ćemo da pravimo luku za brodiće. Znači šta nam treba, treba nam drvo. Uzet ćemo ovo drvo, naravno, koje volim da gradim s njim. Onda da ostavim neke ove nepotrebne stvari kao što je ovaj stone brick. Onda ovo, slabove ću da ostavim. Zemlja, pa i ne treba mi, to ću da ostavim. Ovo nam treba, to. Kante, ma ne treba nam kanta, šta će nam kanta. Ja mi znači to. Aha, ove kofe sa vodom nisam vidio od njih, sad ćemo njih dostavimo. I to je to, krećemo da pravimo, znači pravit ćemo ovamo iza. Gde nam kućica za pecanje, tu ćemo pored da napravimo i luku za brodiće. Tako da morat ćemo malo da pomerimo ove zemlje. Neće pravimo malo, nego neku srednju. Tako da ovo mora da pomerimo. Sad će da pomerimo ovo. I da pozdravim moja dva subscribera koji me od početka prate, a to su Petko Pele Marković i Ognjen Vujanović. Tako da mi sad nastavljamo s ovim. Ova zemlja me nervira malo. Sad moramo, ali sam cijelo popio, da jesam. Sad još moram pomerim ovo iza. Mnogo smaram. I da kažem, ja imam telefon S4 Carbon. Znači ako hoćete mogu da uradim ili recenziju za njega. Vi mi napišite ako hoćete. I to da odgovorim na to pitanje. Nemam Alcatel. Pošto neko je napisao komentar. Tako da i to da završim s to pitanje. E sad možda se vratimo lepo da ovo pomeram ovu zemlju koja me užasno nervira. Ali šta ćeš kad mora da se pomeri. I ovaj pesak neće bude pesak tu. Znaš što drugo. To je to. Aha, mora još ova dva reda. Ne znam, vidjet ću da li ću da pomerim još. Na tamo, ali još ova dva reda, pa će tek da vidimo kako to izgleda, da li ima tu mesto da se napravi to. Rupa, sad ćemo mi to časkom da popunimo tu rupu. Imamo valjda, imamo i to dosta. Tako da popunimo to časkom. Sad nam treba da pomerimo ovu travu, koja užasno smara. I to smo pomerili, sad će da vidimo kako će to napravimo. Sad ćemo prvo da pretvorimo malo u daske. Stavit ćemo ipak 20 komada. To je to, koliko smo bili. Dobro, ceo stack. I ovo, evo ovako. Aha, morat ćemo da pomerimo i ovaj pesak ovde. A ovde ćemo da stavimo ovo, ovu zemlju ovde. Aha, ceo redone će dodamo ovako. I sad ćemo da počnemo da gradimo. Samo da imamo. Ovdje će stavimo. Znači ovako. To će bude s ovim. Još mora to vamo. Idemo sad. Dotle misli to jeste. Sad ćemo lepo ovo da popunimo. Napravimo kao jedan splav. Samo vidimo koliko to... Koliko će bude to široko, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ma 10 će da ga stavimo. Toliko, i sad idemo sad na ovu stranu da sve to lijepo punimo, samo da imamo. Još, to je to, tako je. E sad ovde, gladan sam, mora da pojem neku šangarepicu. I kad sam se sad lepo najao, mogu da krenem da gradim. Tako. Baš. To. Morao sam da... Da postavim tako blok buđevo. Sad ćemo da ga sklonimo. I sekiru, ne. Sad morat ćemo malo da pazimo. Da nijemo
Posjeka, aha, ima još. Nisam ni video. Još koliko, još 6, uuu, treba će nam. Još, morat ću da pretvorimo. To je to, mislim da više neće nam treba. Inače ćemo to da sklonimo, samo da vidim. Dok ispostavljam sve ovo lepo. Tako da će to tako da bude. Aha, morat ćemo malo da pomerimo, skratimo. Samo da vidimo. Idemo časkom da napravimo sekiru. Pošto nam treba sada da ispomeramo. Ali može i usput da pokupimo ovu lubenicu. Samo imamo još nešto za hranu. Tako da idemo da napravimo časkom sekiru. Samo imam gdje sekira, sekira. Evo ga, iron. Tako. I treba nam, uzet ćemo, jedan. Uzet ćemo ipak ovo drvo. Od njega napravimo stikove. I evo je sekira. Upravo je napravljena, uzet ćemo. Ona ovdje stoji. Vratit ćemo stikove i ovo može da ostavimo, sidove ponećemo. Neka su oni nam ne smetaju. Ajde bre, šta je s ovo vrata? Idemo da nastavimo. Znači da pomerimo malo, pošto glupo je, mnogo je blizu ovoga. Sad ćemo to će da pomerimo. Ovo ćemo isto, ovaj red da pomerimo. Tako, čekaj, ovako ću kupiti. A ne može, mnogo sporo. Neka propadne šta mu, pokupit ćemo kad spadne sve dole. Samo da vidimo gdje je to, gdje je to, šta je ovo? Ja ovo nisam ni vidio. Ovo, neka pećina. To će da se istraži. Ali mi ovo da skupimo. Ajde, ajde, neću valjda udavimo. To je to, ajde izlazi bre. Znači ovo skratimo još jedno, samo da vidimo. To je to, evo sad ćemo ovako da stavimo. Dva. To je tu. Sad ovdje stavimo. Tako. Vidimo samo da li da stavimo. Stavit ćemo još za još jedan brdić. Tako, pošto ima. Samo ovu vodu morat ćemo drugačije da namestimo, da ne bude baš ovakva. Sad skupimo časkom ove daske što nam popadale od vodu. To, popili smo se. Šta nam sad dalje treba? Trebaju nam ovi stubovi. Nije stubovi, nego stavimo kao stube, ali to ćemo ovako da odradimo. Morat ćemo ovdje da sklonimo ovu jednu dasku i sad ćemo da podignemo ovako za dva. Ne, za jedan. Ili za dva. Jedan će stavimo. I tako ovdje isto radimo. Tako. To je to. Onda ćemo isto i... Ne, ne. U stvari možemo ovdje stavimo. Možemo. Tu će isto stavimo. Dva. Tako. Upade. Morat ćemo da idemo da spavamo. Ili, imamo krevet. Ne moramo da idemo do kuće. Tako da odmah će da legnemo. Da odspavamo, da nas ne bi napali zombi. Samo da vidim kako to sad izgleda. Super. I ovdje isto to moramo da odradimo. Ispod bre može bude ovo. Ne, ne. Ipak će da stavimo drvo. Tako. Ja bi ovako podigao za jedan. Tako. Ovdje ljudski to. Tako. Šta nam treba sad? Morat ćemo do kuće da imamo da uzmemo kofu da bi lepo ovo izravnjali s vodom. I da uzmemo drugo drveće zbog ovih ograda. Samo da vidimo. Uzet ćemo, to ću da ponesem i ponet ćemo malo ovoga, 10 komada. Dosta ne bude, ovo nam i ne treba. To će da spustimo u ove često ovdje. Imamo ogradice i to će ponesemo što imamo. Pa mi ne treba da pravimo ogradice, ja nisam ni znao da imam ogradicu. Šta nam treba još? Da, kofa vodom. Znači već imamo, ponet ćemo ove sve što su napunjene. I idemo odmah to da ispopunjavamo.
gdje je patrono. Samo ja ovo da lijepo premestim u ruke, ovako će ostavimo da bi nam brže bilo. Tu da stavimo, tako popunili smo, ovdje, evo, to je to, ovdje ja na trabu, i to je to, završili smo sa tim. Sad na redu idu ogradice, tako da ogradice idu ovdje, tu, tako, idu s ove strane, i ovdje. Samo što bi ja ovdje stavio, ne znam da ću gdje, imam jedno, ništa. Samo da vidim još šta ću bi tu mogu da odradim, ništa, to je to. Ovdje znam šta ću da odradim, tako da, gdje nam je zemlja, tako, to je to, stavit ćemo ovdje jednu, pa ovdje ovako, sad ćemo tu da skinemo, ajde. Ajde tu. Tu, pa ćemo ovu da skinemo, sad ovako, sad ređemo ovdje, samo da vidim, taj treba da ide ta, evo ga, i to smo to hteli uradili, to je tako, ali sa ove strane drugačije ćemo nešto odradimo, ovako, ne. Sad će tu stavimo ovako ogradicu. Tako, tako, ovdje ide ona ogradica, samo da imamo. I ovako, što sam je uzao uliko drva? Ne znam i sam. Tako, ne treba nam više. Taman. I to je to, evo ga, napravili smo ga. To je to, Malo bi da stavimo još krov ovdje, ovako. Ispopunjavamo to. Sad ovdje ovako. Baš tako. Ovo da skinemo odmah. Ja ću lopatom. Samo da vidimo gdje smo sad stali. Ovdje. Tu. Ljudi, izgleda morat ću da idem po drva. Ja ću to časkom da nabavim. Pa se vidimo za jedno 2-3 minuta. I evo ljudi, isekao sam drvo. Sad samo da vidim, da, ono što sam rekao, pošto kada nisam imao, sad ćemo to da odradimo, to sam teo da stavim. Ovo, tako, tu, ovdje isto. Ajde bre, šta ti je? Da, zaglavio sam se. Tako, ovdje. To, i morat ćemo da pocijepamo ovo. Tako, ali ovo ću da promenim. Što sam svuda izmenio. Ajde. Evo ga. I ovdje. Ajde. Sad ćemo da postavimo lepo. Tako, Sad da preradimo. Samo da vidim. Mislim da će mi to biti dovoljno. Ma, bit će mi dao. Tako, još mi je stala. Još ovdje, još jedan red, morat ćemo još. Da, tu, baš tako, tu. To je to, sad ćemo lijepo da osvjetlimo ovu luku. Ovdje, ovako, tu. Tako. Samo tu, pa tu, tu. Evo, to je to. Ova ogradica nešto na sredinu ne stoji. Ovdje 1, 2, 3, 1, 2, 4. Znači napravit ćemo dve, pošto nisu simetrične. Tako da, idemo da napravimo časkom. Tako. To mi treba, to, to. Ajde bre. Evo još jedna. Sad ćemo da je postavimo. Tu, ovo da pomerimo. Sad ćemo, mora da osvetljimo da bi vidjeli
Gdje nam se ovo nalazi? Ajde, ih, morao sam da padnem u vodu. Tu, tu. Ovdje, pa ovdje. Jedna. Morao sam opet. Tu, tu, tako, ne. I tu. To je to, idemo sad napravimo brodiće. I da ih usjedrimo. Opet ćemo napraviti od ovog drveta. To je to. Tri nam trebaju. Jedan, dva, tri, a ovo ćemo da vratimo sve. Idemo da ih usidrimo u našu luku. Evo ga, prvi, ne bre, tu, pa kako se postavi tu? Ne bre, pade mi. Morat ćemo opet. Izlazi. Tu. Sad ćemo ga malo gurnemo. Ajde. Ajde bre, namesti se. Namesti se. Ne znam gdje otac. Aha, tu je. Evo ga. Tu, evo još jedan sad. Što mi se penješ gore? Sad ćemo ga ovdje postaviti. Nešto mi... Sad ćemo ovako da uradimo. Ulazi ovdje. Ovako, ovdje. Ovdje. Tako. Tu stani. Idemo još jedan da usidrimo. Ajde. Ajde ovdje. Tu. To je to. Aha, vidimo ovdje da nešto nismo završili. Evo to da postavimo. Jedan nam fali. I evo. To je to. Ovo da pogledamo malo iz daleka. I to je to ljudi za ovu luku. Ako vam se svidjela, lajkujte, šerujte. Komentarišite i subscribeujte. Pozdrav!